Opšte je poznata činjenica da je poljoprivreda biznis pod otvorenim nebom. Koliko god truda proizvođači uložili, vremenski uslovi imaju završnu reč kada je u pitanju uspeh na kraju sezone. Kada smo pre par meseci pričali sa pčelarima, osjećao se skriveni optimizam u njihovim rečima. Zima je bila blaga, početkom marta su temperature počele da skaču, a dugoročna prognoza nije nagoveštavala da će biti bilo kakvih smetnji, da prve paše ne prođu baš onako kako su i pčelari očekivali. Međutim, bukvalno loše vremenske prilike su uticale da se smanje prinosi meda kako na bagremovoj paši, odnosno i prethodnoj paši na uljanoj repici gde ne je bilo meda, bagremova paša je protekla sa dosta loše, odnosno vrcene su male količine meda, nije to ono što smo mi očekivali. Lipa još nije zamedila na Fruškoj gori, neznatni su prinosi, jako su mali prinosi, jako je to početak medenja lipe, tako da je dosta loše. Za početak ove godine dosta je loše, vidjet ćemo kako će proći medna paša na lipi i nadamo se da će dok suncokret procveta poboljšati se vremenski uslovi, prestati kiša da pada, podići se noćne temperature kao i dnevne, ali da neće biti dnevna temperatura jako visoka, odnosno da neće biti vreli dani, jer tada suncokret prestaje da medi. Vršćani nisu mnogo bolje prošli od svojih kolega, a sama pozicija te poznata činjenica da je ovo jedan od najvetrovitijih gradova u našoj zemlji također su uticali na nezadovoljstvo proizvođača meda. Mi smo se zaista nadali da će ovo biti medena godina i tako svi znaci su ukazivali na to. Međutim, za vreme bagrema, bagrem je procvetao perfektno, krenuo je prvi unos i onda je krenuo da duva severac. Vetar, krenule su malo nepovoljni vremenski uslovi za nas pčelare. Tako da je bilo mnogo bolje nego prošle godine, s obzirom da prošle godine je bilo ništa. Bagrem ovog meda, mi smo u vrtcu imali prosek tu oko od recimo 5, pa kako ko, ja sam imao konkretno 5 kg svega, ali moje kolege su imali po 10, 9, 7, 8, zavisi kako ko. I očekivali smo da će biti mnogo bolje, međutim, bilo je kako je bilo. Sad onda su krenule kiše. Mada smo mi u principu zadovoljni jer smo napravili dosta i novih pčelinjih društava. Pčele su krenule malo i u rojevi nagon. To smo iskoristili kad nije bilo već dovoljno bagremove paše, napravili smo nova društva. Tako da smo nešto ipak povoljno uradili za nas. Pčelari su počeli kampanju Da li želite da preživite, o čemu smo već pričali u našoj emisiji, a sve sa ciljem da skrenu pažnju poljoprivrednicima, a posebno ratarima, da svojom neodgovornošću ugrožavaju pčele, ne shvatajući da su upravo one njihovi najveći saveznici u borbi za što više prinose. Neodgovornost se ogleda u tome da ratari tretiraju svoje parcele po najvećem suncu, kada su pčele najaktivnije, i zato nije iznenađenje što je na severu naše zemlje najviše slučajeva velikog pomora pčela. Sve te proizvodnje zavise jedna od druge. Da njihova proizvodnja zavisi od nas, da naša proizvodnja zavisi od njih. Jer ako nema pčela, neće biti oprašivanja useva. Znamo da oprašivanje poljoprivrednih kultura povećava prinose. Čak neki kažu i do 75%, ali neki i malo manje, pa je opet to veliki prinos. Sa druge strane, korištenjem nekih zaštitnih sredstava koje im koriste u ratarstvu, herbicida, pesticida, utiču na našu proizvodnju, odnosno dolazi do trovanja pčela, gde mi ostajemo bez pčela, njima se smanjuje tako prinos. Mislim da smo napredovali, međutim imam opet pojedinačnih slučajeva gde dolazi do trovanja na određenim prostorima, gde ljudi jednostavno ne vode računa. Nehat je u pitanju i neznanje. Ipak nijedan pčelar nije mogao da sakrije zadovoljstvo nedavnim dešavanjima u Rači, gde je otvoren pogon za prikupljanje i plasman meda, a koji je u vlasništvu SPOS-a ili ti svih njenih članova. Jeste, ovo je istorijski moment za pčelare Srbije, a možda i šire. Mogli bi i ostali da se uključe. Radi se o pogonu koji su pčelari malte ne izgradili, dobro, uz pomoć države, uz pomoć vlade, ali bitno je da je to jedno udruženje uspelo da uradi. Jedno udruženje koje okuplja pčelare, da imamo mi ozbiljnu aktivnost, ozbiljan rad,
ozbiljan proizvod, gde mi sa našim proizvodom znamo koliki je izvoz meda u inostranstvo, gde se ostvaruju prinosi od, zavisno od godine, ali od 8 do skoro 12 miliona dolara. Tako da to nije zanemarljivo kad je naša država u pitanju. Mi smo uspeli da izradimo jedan pogon za prikupljanje i plasman meda i nadamo se da će taj pogon da zaživi u pravom onom smislu kako smo mi to zamislili i da će tako radi. Doduše, to ne zavisi samo od ljudi koji će biti zaposleni tu, to zavisi od svih nas, odnosno od svih pčelara u Srbiji, koliko ćemo ozbiljno da shvatimo značaj ovoga pogona. Znači, to je naš pogon koji će da prodaje naš med bez ikakvih posrednika i, da ne kažem sada, njihove zarade između cene otkupa od nas i one cene koju će oni da ostvare na nekom tržištu. Ja verujem da će biti veoma značajan za nas pčelare, ne samo u smislu da dobijemo neku mnogo višu cenu. Svesni smo mi da svi ovaj, kupci meda i nakupci, prekupci, nije bitno kako da ih nazovem, distributeri meda, da i oni moraju da imaju ljudi neku zaradu, ne mogu oni da rade za badava, ali dešava se mnogo da oni imaju duplo veću zaradu nego mi pčelari koji proizvodimo taj med. I zbog toga se svi iskreno nadamo da će ovo da doprinese da dobijemo neku realnu cenu koju naš proizvod i zaslužuje. A sve što pčelari treba da urade ne bi li plasirali med preko ovog pogona je da naprave ozbiljan i kvalitetan proizvod. Da se pridržavaju pčelarske prakse i svih onih delova te prakse, odnosno koje utiču na proizvodnju, odnosno na kvalitet meda. Znači, kad je u pitanju pčelar i ono što pčelar radi, pčele su tu da sve ostalo odrade mesto nas. I da imamo, naravno, i prostoriju adekvatnu u kojoj se vrši vrcanje i skladištenje meda. Naravno da imamo i odgovarajuću ambalažu. Ali ja mislim da neće biti neki problema što se tiče kvaliteta, naš med je izuzetno kvalitetan. Na kraju krajeva ovde će biti laboratorija koja će ustanoviti i ne daj Bože da se nekom pokaže da nešto nije u redu, taj više med nikad neće moći da isporuči ovom pogonu, što je i normalno. U svakom slučaju ima i pozitivnih, ali i negativnih aspekata do sadašnje pčelarske sezone. Ipak sve se lakše pregura kada u košnicama ima nešto da se izvrca, zato pčelari imaju samo jednu želju do kraja sezone, neka bude sunce.